Ma šta srčeš? Ne koncentrišeš me. Ma šta te, bolan, dekoncentrišem? Čitaš oglase, ne čitaš sabrana djela Staneta Dolanca. Dolanca ne moram ni čitat. Na ga na pamet. Kakva je to bila gromada od intelektualca. Ko je pišao pored Šuvolje? Ovo ovako više neće moći. Sve zapišano. Ko je pišao pored Šolje? Je li iza ili ispred Šolje? Ko da je bitno, je li iza ili ispred? Bitno je, bitno Šefika. Vidiš, ako je prebačaj, onda sam ja. Ako je podbačaj, onda je ovaj moj slunto. Ja mislila paprike danas za ručak, nisam dugo kuhala. Ma kuhaj šta, hoćeš samo me pusti na miru i ti me ne koncentrišeš. Ma bogat šta tražiš po tim oglasima, čitav dan u njih buljiš. Posao. Tražim posao. U tim godinama tražiš posao. Ma šta ću, moram, vidiš kakve su vremena. Znaš kakve su ona moja dvojica, ni zašto. Šta će Damir, mora dijete učit. Medicina je to, fakultet. Mali mora učit, onaj stari mora tamburat. Ostaje samo da ja rintačim. Pa de, hajde, ima li što oglasimo? Ima i nema. Evo, posao u Njemačkoj imaju tri uslova. Jebi ga, ja ispunjavam samo jedan. Što ošte traže? Traže mladu, zgodnu konobaricu. Poznavanje Njemačkog nije potrebno. Pa koji uslov ti ispunjavaš? Ne znam Njemački. Ja ratovao protiv njih pa da im jezik učim. Ne pada mi na pamet. De, hajde, imam šta što bi mogo. Da ja znam, ima svega. Evo, traže mesara. Pođe ću klat. Ovi opet mesara sa iskustvom. Nije mesara, već masera sa iskustvom. Treba masažu znat. Bogat, šta tu treba znat? Zašeš čovjeka i onda ga dobro iznječeš. Šta je to? To je sva pamet. Ne treba tu sad neki da bi gazio fakultet. O, šišat. Ne znam. Znam šišat ono, ali ne znam ko su. Ovo ništa. Ovo je bez veze. Krećit ne znam. Kuhar. Možda bi mogao kuhat. E što bi voljela vidjet te što će se najest od tvoje kuhinje. Eto ti znaš. Ma bolan, ja kuham da bi ljudi jezik oblizali. A ti samo paprika, paprika. Dosta mi je više paprika i fafarona. Aj šuti za te, bogat. Ma bogat, pusti me na miru, vidiš da radim.
Samo blebećeš i laješ. E, mala, šta ima? Ne, ništa. Šta je, nešto si mi, a? Ma ne znam, Faruk, nisam ti htjela govorit, ali u zadnje vrijeme si možda i ti isto primijetio. Pa ja sam vidio sam da si nabacila koje kilo, ali super ti stoji. Pa kako možeš reći da sam se udebljala? Znači, nije to. Pa, Faruk, nisam nikad bolje izgledala, šta ti je? Ne. Mislim, nikad nisi bolje izgledala. Šta ja znam, vi žene nabacite koji gram i odmah padnete u depresiju. Ma nije to. Pa šta je? Faruk, čini mi se da mi vid slabi. Ču to? Ozbiljno, u zadnje vrijeme ja ništa ne mogu ovako normalno, nego moram metar da pročitam nešto. I ona, moraš to pregledati. Ne znam. Gledat ću da danas odim pod ovog oftalmologa. Ej, zove direktor hotela Sunce, hoće da te vidi. Što? Kaže neku reklamicu da bi snimio ovdje. Super, super, moram se samo prebaciti nekako do tamo. A ti otiđi kod oftalmologa. Šefe, jel to usta na usta, a? Trebalo da uletim ili... Vidimo se. Hajde. Hajde sad. Eto, baš ništa šta bi mi odgovaralo. E pa ne može se posao naći preko noći. Ti šefika, majke ti ne seri, eto ti si izbjegla u ponedjeljak u Sarajevo, a već u utorak počela kod mene raditi. E, baš sam se usrećila. Ma eto, šta bi ti bila? Astronaut, to što izgledaš, vidi se kako izgledaš, kao da se s Marsa pala. To ne znači da možeš biti astronaut. I Boga ti pusti me na miru. Piluj te paprike. Evo ga. Ovo bi moglo biti dobro. Jel opet neka budalaština? A šuti, sad ti znaš o brzi rada. Ama ne znam ništa, nego eto samo znam ovo malo prije kad se zvao za mjesto izbacivača, kad reče čovjek koje si godište, do ovdje se čulo koliko se smije. Ne zna budala, kreten, idiot, ne zna cijeniti iskustvo. Šta je, šta si našao? Evo, kaže, ugostiteljski objekt traži osobu za rad na dostavi hrane, obavezno posjedovanje vlastitog auta. Evo, daj sam, evo posla i za mene i za moju folciku. Gdje sam ono tu? Šta se smiješ kad si me sva smotala? Evo ga. Našao ja posao. Gdje sam? Evo opet, joj. Ma šta me... A ma razumijem te, Faruk, ali mrka kapa, vjeruj mi. Ti znaš da bi ti kad sad dao, uzmi vozi, ali juče ga odvedem u servis, kaže majstor da Bog da da bude do kraja sedmice gotov. Toliko pokvaren? Ma ne da je pokvaren, propuhuo motor, sagorio ko papak na plaži, ništa od njega. Evo, otključuju, pa vidi sam. Čovječe, moram neđe naći auto. Pa ko bi drugi? Ja ću! Znam, srećo. Ugostiteljski objekat San Remo, izvolite. Da, mi smo dali oglas. Da, za kućnu dostavu. Evo ovako, plata po učinku. 10% po dostavi. Ne. Ne, to ne znači da ako raznesete 10 pizza imate pizzu džaba, nego ako raznesete 10 pizza imate 10% od ukupne vrijednosti. E, tako je. Dobro. Meni to odgovara. Samo molim vas, recite mi koja je adresa ugostiteljskog objekta. Pa to je moja ulica. Jeste rekli San Remo? Ma jeste to ti, Marija?
jeli, pa ja vidim ja, glas mi poznat. Da. Kako ko? Izet Fazlinović. Ja šta? Farukov, da. Po ovom mojom folčkom bi razvozio. Da. Aha. Dobro, dobro, doći ja da se dogovorimo, eto mene. Šta je bilo? Šefika, ovo može biti genijalno. Jel? Pa kad ti kažem, Bolan, ni minut od kuće, popijem kafu, razvezem par pizza po gradu, u to kući daljinski, serija Život iz snova. A boga mi i meni fino, čitavu kuću mogu poraditi da mi ne smetaš. A ne, ne, moram ja malo naletiti, šefika moja, moram doći do kuće. Što bi dolazio? Eto da se ne odvikneš. Taman sam te navikao i sad ima da mi se odvikneš. Šta pričaš, Izete? Na šta da se odviknem? Na ovo, na ovo. Hajde. Znaš ti dobro na šta ja mislim. Šefika, gdje mi je onaj... Džeper, gdje su mi one gaće? Ove su mi malo... Ej, Dino, šta ima? Ej, šef, dođi, sjedi, moram nešto važno da ti kažem. Šta je bilo, Dino? Šefe, kako bi ti rekao, od kako ste ti... Ti i Ivana ste skupa, jel? Jest, mi smo skupa, jel? Pa, kad su muškarac i žena skupa, jel? Kad kako bi ti rekao, rade one stvari. E, onda mogu da očekuju, mislim... Saj, reci šta si se sprtljio. Jo, šefe, ne znam li za muštulka, ali meni se čini da je Ivana trudna. A po čemu ti se čini da je Ivana trudna? Pa jesi ti vidio kako se ona udebljala? Pa jesam, vidio sam, udebljala se. Ali kad se žena udeblja, to ne znači, Dino, da je trudna. Ma, znam, ali eto što se udebljala, nego otišla kod onog oftmologa. A znam se zašto žene idu kod oftmologa. Pa molim, lijepo, niko nije lud. A zašto žene idu kod oftmologa? Kad imaju ženskih problema, brate, kad je žena trudna, ide kod oftmologa, pa je li to jasno? Kad je žena trudna, ide kod oftmologa. Ja. Dino, pa s tobom život nikad nije do sada. Šta ti je, šefe, pa takav sam od rođenja. Zdrav, narode. Šta ima? Ćao. Ništa, bila sam kod doktora. Misliš kod oftmologa? Oftamologa, Dino. Ma pusti njega. Reci mi, je li plus ili minus? Minus. Znao sam. A ja sam bio 100% siguran da je plus, da je trudna. Dino! Šta ti je? Nije mi ništa. Znam, šta mu je majke? Pa pusti ga. Pomješao mu se ginekolog, oftamolog, a evo ga sad i Sergej Bubka. Nego reci mi, koliki ti je minus? Minus 2. Evo, odmah sam dobila i leće. Vidiš? E, super, morat ćeš naučiti da to stavljaš. Pa naučit ću Farku, nije nuklearna fizika. I ti ćeš malo pomoći. Hoću. Ivana, da vidi Boga ti malo šta ovdje. Dobro, meni uslovi odgovaraju. Fino. Probat ćemo pa da vidimo. Mislim, objekat stoji prazan. Ne znam zašto. Kažem ja, Stjepan, kod neće već ljudi kod nas, a mi kod njih, je li tako? Tako je, samo da vidim još za benzin. Ko plaća benzin? Mi plaćamo benzin. I amortizaciju. Svi troškovi su naši, 10% od vrijednosti pizza tvoje. Marija, zadovoljstvo mi je s tobom, brate, u ruke. Kad počinjem... Odmah, brate. Prva narudžba je tvoja. Halo, mala, gdje si ti, Bolan, pošla? Da odnesem pizzu gore u Dini, u studio. Ne udaraj mi na kašiku, mala. Izet će od danas... Od danas samo Izet Fazlinović odavde iznosi pizza. Jel jasno, jasno, jel utovito sebi u tu svoju žensku lijepu, pametnu glavicu? Ma nisam znao. Nema da nisam znala da ti rođena mati naruči, ima da joj ja raznesem picu, jel jasno? Kako ovo današnja omladna... Evo, letim. Evo, čitava pizza, ništa mi nije.
Da, da, leti, leti. Ne mogu, nema šanse. Ali nije mi jasno, sve si uradila kako piše. Gde da ja malo odmorim, pa ću poslije opet probati. Ajde, stavi ovdje uvod. Evo, vjeruješ li sam prije pola sata naručio hranu od Stjepana, a Selme još nema, a ja krepah od glave. Dino, jesam li ti zabranio da jedeš hamburgere po studiju? Jesi hamburgere, ali Dino naručio picu, uveo Stjepan picu. Joj, ja sam nešto gladan, majko. Farke, jesi ti zaboravio da imaš sastanak u hotelu Sunce? No, nisam, ali evo, imam 6 maraka i kontam. Bil uzeo taksi ili bi naručio picu. Nemoj mene ništa gledat, ja sam 300 maraka za leće posudila. Ja imam knap petaka za picu. Ja nemam ni banki. Zdravo, drugovi i drugarice! Evo je pica, 4-godišnja doba, komada i 1 koplaća, molit ću lijepo. Evo, evo. Izete, šta to ti radiš, bogati? Novo radno mjesto, raznosim pice. Izete, Bolan. Šta je ovo, Bolan, izete? Pola pice. Pa samo sam probao. Ovo ostalo mi se malo omaklo. Malo ti se omaklo. Kako te nije stid? Pojao si čovjeku i proljeće i jesen. A kako te mi nije sram lagat? Pojao sam jesen i pola proljeća. Vidiš da se raja po gradu, na sve strane truje. Moram probat da mi se mušterija ne otruje. Ma nek što ti probao, daj ti meni 2,5 markice za picu. Aj mali, ne seri, napravio sam ti uslugu, pica slana ko, ne mora biti ko more slana. Evo, ožednio sam ko dvogrba deva. Izate, popste mi leće. Kakvi leće? Kontaktne leće. U čaši su bila sočiva. Ne smiješ, budalo jedna, nisam ostio ni leće, ni sočiva. Znate šta je, Izate, ja sam to platila 300 maraka i sad od vas zahtijevam da mi taj novac vratite. Opali mi posao, moram raznijeti još 3 pice, ljudi, hajde zdravo, doviđenja. Pa, Faruk, šta da radim, popio mi je 300 maraka. Ne znam. Pitaj ga da ti da, pun je ko brod. Ja hoću da znam. Izete! Izete! Dino, koliko si ti platio tu picu? 5 maraka mi frajer uzi. I za 5 maraka dobiješ picu i oni ti je dostave. Ja, ali dostava je besplatna. Koji je ono Stjepanov broj? 4214. E, jesam se satro. Izete, dužni ste mi 300 maraka. Mo, stani, Bolan, mala, šta si navrla na mene? Ma kako šta sam navrla? Nove leće ste mi popili. Pošto i ne nosaš u očima, otkud sam ja mogao znat da si imetla u čašu. Pa jel to znači da sam ja na stolu imala akvarijum da biste mi vi ribice popili? Ama pica je bila slana, nisam mogao više izdurati. Pa jesam li je ja solila, Izete, ja hoću nove leće i ima da mi ih kupite. Pa jesi dosadna, pa ohani malo. Ma ništa dosadna, 300 maraka na Sunce. Ma daj mi malo vremena, vidiš da sam se tek zaposlio. Izete, nova naručba. E, gdje ide ova? Moment, 4-godišnja doba. Hotel Sunce. E, da Bog da, da jedno od tih godišnjih doba stigne do tog hotela. E, Hotel Sunce, je li to ona je na ulazu u Vogošću? Taj. Čekat ćete neko ispred hotela. Aha. Hajde brzo, pica se hladi. Evo, letim, hajde ti sam. I šta smo se dogovorili? Vid mog Faruka. E, stari, često pošao. Evo kako vidiš, radim. Pa neko u našoj familiji mora i raditi. Hajde, mi se žurim. Čekaj, a gdje ide narudžba? Hotel Sunce. Mo, šta se tebe tiče, gdje ide narudžba? Hotel Sunce, ja baš trebam tamo. I baš fino. Hajde, mići se. Čekaj, ajme, Bolan, povezi. Šta te košta? Fino sam ti rekao, bježi mi s puta, nemoj. Ma nemoj me umetat na radno mjesto. Već prazno ti auto, ideš do Hotela Sunce. Što me, Bolan, ne povezeš? Ide. Misliš li ti, čohladi se pica? Ama evo, letim, vidiš da me... Hajde, dobro, povešću te. I nemoj mi se novjetat u auto, vozi ovako, vozi nako. Ma neću ni riječi progovorit, kapak. E, hajde. Šta ćemo za leće? Ma, sve ćemo srediti, ništa ti ne brini, 1000%. Hajde, nosi kad se vidi. Hajde, brzo, brzo da se ne opravi.
ako sunce inkalajsano, niđe nikog. Pa ko je to svaki put i onda sam poslije ja kriv što si pica ogladila. Ma što radiš tu, konju jedan? Da bi konju, jesi normalan? Što radim? Pa jedem svoju narudžbu. Tvoju narudžbu? Aj, stari, zdravo. Imam posla. Pa, opet je moji 10%. Konju jedan. Mala, reci, dragička. Dobro jutro, Izete, šta je bilo? Ništa te nisam pitao, reci, dragička. Dragička. Evo ti leće. Pa ne razumijem. Šta ne razumiješ? Dobila si leće, budi sretna i meći ih na oči. Pa čekajte, ali kakve su ovo leće? Mislim, kako ste znali da je ovo moja dioptrija? Pa normalno da je tvoja dioptrija kad su tvoje leće. Molim? Šta ti je bolan, šta ti je? Pa kako ne kontaš? Sve što ovda uđe, ovda izađe. Jel tako? Tako je. Haj zdravo, moram raznosit pice u američku ambasadu. Jao, izate, pa kako ste mogli? Fuj. A, Ivana, dušo. Faruk mi dao bolan tvoju dioptriju, evo ti račun od optičara, evo ti kutica. Pa nisam ni ja toliko lud da po svojoj tuti čeprkam. Hajde, Ivane. Pustite me da živim, samo bi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim, samo bi da preživim. Malo strasti i boli, život je da se voli. Dobotava, rabotava, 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 rabotava,